Hemijsko-tehnološka škola u Subotici, koja je svoju reputaciju izgradila u evropskim okvirima po mnogo čemu, razlikuje se od drugih srednjih škola i po tome što je jedan kabinet, onaj hemijski, posvetila svom zaslužnom profesoru. On ne samo da je obrazovao nove generacije mladih hemičara, nego je dao svojim znanjem i inovacijama nemerljiv doprinos razvoju subotičke privrede i poljoprivrede. Stručnjak sa brojnim međunarodno priznatim patentima i sredstvima za zaštitu bilja, čuveni vinar i vinogradar, voćar i selekcionar. Kabinet u kome se odvija nastava je moderno opremljen, ali onoga ko traga za vremenom kada je doktor inženjer hemije Matija Bruk ovde bio profesor, verovatno će najviše interesovati zadnji, posebno odvojeni deo u kome su smešteni verovatno delovi nekadašnjeg hemijskog kabineta ili čak bakteriološke laboratorije sa teškim nameštajem od punog drveta. Tu su apotekarska vaga, staklene posude sa raznim hemijskim jedinjenjima, pipete, epruvete, azbestne mreže koje su se postavljale iznad plamenika i osiguravale da se vatra ne širi. Ispred kabineta nalazi se i jedna vitrina sa starim mikroskopom, posuda za hemijske materije, spatula i stari gorionik. U želji da saznam koji detalj više o ne baš lakom životu izuzetnog čoveka, razgovarao sam sa njegovom unukom, gospođom Sonjom Stojković. Zamolio sam je da se priseti najstarijih slika koji se seća, a odnose se na kontakte sa dedom. Najstarija slika koju pamtim je moj dolazak u Suboticu kada sam imala 5 godina. Kada ga nisam razumela, zato što je on govorio mađarski, a ja sam znala slovački. Pošto sam rođena u sadašnjoj Slovačkoj, tadašnjoj Čehoslovačkoj. I znam da sam otišla ispod stola i lajala kao da meni se činilo da mađarski jezik tako zvuči. Inače, pamtim ga kao jednog meni tada visokog čoveka sa uvek kratkom sedom kosom, koji je bio neizmerno ljubazan, neizmerno divan čovek, koji mi je jedini pričao priče. I to priču koju nikad nije završio. Posle se ispostavilo da je tu priču isto pričao kad je moja mama bila mala i njoj. Tako da je to jedna priča o jednoj kravi koja i dan danas nema završetak. Vežu me jako lepa sećanja izlaska u vinograd s njim. Išli smo vozom do Bačkih vinograda, sišli sa željezničke stanice, išli peške do vinograda, koji je tad već imao samo 3 hektara, jer su mu ostalih 27 oduzeli. Nacionalizacijom mnogo je trauma čovek preživeo u svom životu, ali ja sam ga nazvala Popić, jer sam obožavala bulke koje su uvek bile usput i koje se na mađarskom zovu pipoč. Jako mi je puno pričao uvek. Učio me je kroz te priče. Iako je umro kada sam imala svega 12 godina, ja se jako mnogo toga sećam. Sećam se njegovih eksperimenata kod kuće. Sećam se kako me vodio u školu, u laboratoriju da mi pokaže kako su nokti prljavi jer sam ih grizla, da bi me odučio od toga. Nije me grdio, objašnjavao mi je. Sećam se kako su dolazili učenici kod njega, kod nas kući. Gde ste stanovali? Stanovali smo u njegovoj kući Žarka Zrenjanina broj 10. Kuća postoji i sad. Nije velika, a deo je bio oduzet. To je kuća pored bivše fabrike hleba. Tako da sam se ja uvek budila na miris svežeg hleba. Taj miris osjećam i dan danas. Bio je
jako dobrim odnosima sa bivšim vlasnikom. Pravio mu je laboratoriju koja je bila iza našeg dvorišta. Moj deda je isto imao laboratoriju u dvorištu. Sećam se kako mi je objašnjavao kako se pravi kokta. Imam još neke njegove epruvete, imam još neke njegove stalke. Ja jesam naterana da idem na hemiju po maminoj želji, ali od mene i od hemije nije bilo nikad nikakve vajde. Jednostavno nisam bila za to. Kako dolazi do toga da se on opredelio za hemiju, za poziv hemijskog inženjera i da, čini se, doktorirao u Leipzigu? Ne, doktorirao je u Berlinu. Tamo je završio u Berlinu studije, on je krenuo na medicinu. Njegov otac je imao vinograd u Velikom Radanovcu. I tu se bavio vinarstvom i vinogradarstvom njegov otac i voćarstvom, naravno. I to je jednostavno bio poziv zemljoradnički. On je krenuo da studira medicinu. Kad je trebalo da bude prva obdukcija, on se onesvestio. I izašao je i rekao je, ne, ja neću biti lekar, i prešao je na hemiju. Tako je on 15. doktorirao na Charlottenburgu i 18. on se vratio, radio je svoja istraživanja na očevom posedu i 18. je već patentirao u Hanoveru kosan. Kosan je zaštitno sredstvo koje je poznato i koje se proizvodi i dan danas u celom svetu. Nažalost, ja nigde nisam uspela da nađem podatak da je to izmislio moj deda, iako je zaštićeno. On je do rata dobijao sredstva od svog pronalaska i čim ga je prodao, naravno, dobio je pare i od toga je kupio vinograd, 30 hektara vinograda u Bačkim vinogradima. Kupio je ne odmah, mnogo 30-ih godina, čini mi se 32. vilu tu na Paliću, gde je imao isto jedan manji vinograd i voćnjak. I isto tako 30. godina je kupio jednu zgradu, trospratnu, na Vračaru, blizu Kalenićeve pijace. Čovek je ostao bez ičega. Kako? Tako što je kao Jevrej prvo 1941. kad su ušli Mađari, sve su mu oduzeli Mađari. Prvo je bio u Bačkoj Topoli u logoru, gde je bio poslat još aprila meseca na dezinfekciju i dezinsekciju. Odakle je dospeo u logoru Strashof u Austriju. Njegova supruga i ćerka i mama, odnosno moja mama, baba i prababa, su bili ovde u getu. Velikom slučajnošću se deo porodice, znači moj deda, moja baka i moja mama, našli u Strashofu. Ostali deo porodice je otišao za Auschwitz. Nakon povratka iz logora, deda se nadao da će moći ponovo da radi svoj posao, da se bavi onim što najviše voli, vinogradom i naučnim istraživanjem. Šta je interesantno? Njegov podrum u Bačkim vinogradima
koji je dao da se izgradi po njegovoj zamisli, je bio jedan od najvećih podruma Srednje Evrope za voće. Taj podrum, ostaci tog podruma danas postoje. Ovo je u njegovom vinogradu u tih, nazovi 30 hektara, gde je imao ogromnu burad, hektolitarsku. Ja se sećam da su ta burad bila tolika ko, jedno 7x5. A u visini, ne znam, oni koji se bave tim zanatom znaju koliko su bila visoka. Imao je podrum i u svojoj kući, u gradu, i tamo je bilo vina. Imao je podrum ovde na Paliću. Navodno je ovde pala jedina bomba na njegov podrum. Ovde u dvorištu? Ovde, u drugom dvorištu sada. Ja sam tako čula od poznatog Jaze Mazovića, koji je s njim inače sarađivao kao mlad stručnjak, agronom. A inače iz škole su uvek dolazili đaci kod njega. Interesantno je to da u mojoj ulici nedavno jedan preminuli je bio njegov đak koji je maturirao 62. Ne. Da, tako nekako. Znači, nisu bili mnogo stariji od mene, ja sam bila tada dete i meni su oni delovali odraslo, normalno. Poznavala sam mnoge. Jedan od njegovih možda miljenika, da tako kažem, pod znacima navoda, koji bi mogao da, ne znam da li je živ, mogao mnogo da govori o njemu, jer je i sarađivao s njim, je bio doktor Gal Ferenc. Ja sam pokušavala čoveka da nađem, on je živeo u Novom Sadu. Nisam uspela. Ima jako mnogo ljudi s tim imenom i prezimenom. Deda se bavio još mnogim stvarima. On je još pre Drugog svetskog rata bio jedan od proizvođača vina koji je imao dozvolu za prodaju košer vina. Ja taj pečat imam. Bio je vernik. On jeste poticao iz ortodoksne porodice, ali nije bio ortodoksan, ali je svakog petka i subote bio u našoj sinagogi. Držao se tradicije, tako je vaspitavao svoju ćerku, moju mamu. Tako sam ja naučila sve u vezi jevrejstva. Kako dolazi do toga da se vi dosta dugo zadržavate posle Drugog svjetskog rata u Slovačkoj i vi ste u stvari prvo naučili slovački da govorite? Nakon povratka, odnosno u toku povratka iz logora, su moja mama, baka i deda prošli kroz Bratislavu, gde se moja mama sasvim slučajno preko zajedničkog prezimena upoznala s mojim ocem. Tu je nastala ljubav. Moj otac je došao u Suboticu. Posle 2 godine oni su se venčali i to je bilo poslednje venčanje koje je obavljeno u Subotičkoj sinagogi 31. augusta 1947. Ovde ćemo zastati na trenutak sa pričom jer je gospođa Sonja Stojković iz porodičnog albuma izvadila još nekoliko fotografija vezanih za pomenutu svadbu. Ovo je fotografija na kojoj su njena majka i deda Matija Bruk pred sam ulazak u sinagogu. Na ovom fotosu su njeni roditelji i baka i deda. Godine 1997. u maloj sinagogi njeni roditelji su obeležili 50 godina braka. Zlatna svadba, 50 godina se obeležava. I opet po jevrijskim obrednim običajima ponovno venčanje nakon 50 godina. Oni su se preselili u Slovačku, odakle je moj otac.
koji je isto imao veze sa hemijom, jer njegov otac je bio magistar farmacije, moj otac je bio drogurista, imao je svoju drogeriju. Slučaj je bio vrlo sličan, nacionalizacija je i tamo, nacionalizacija je ovde. Deda je mnogo toga izgubio. Prvo što su mu oduzeli Mađari, posle što su mu oduzeli naši i ostao je na 3 hektara u periodu kada nije imao nikakvo zaposlenje. Zbog Informbirova i tih zakona vaši roditelji završavaju zatvor u Slovačkoj. Jeste. U Čehoslovačkoj moji roditelji su završili u zatvoru zbog podrivanja demokratije. To je bio jedan od razloga koji je naveden. Oni su pomagali Jevreje koji su ostali bez igde ičega od sredstava koja su stizala od džointa. Isti dan, 28. marta 1957. u celoj Čehoslovačkoj njih 8 je zatvoreno. Moji roditelji su bili jedini bračni par. Ja sam ostala sa tatinom mamom koja je preživela Auschwitz, ali po maminoj želji sam poslata u Suboticu, tako da sam ja 1. i 2. razred išla u slovačku školu, 3. 4. ovde, pa kad su mi izašli roditelji iz zatvora, onda sam se vratila u 5. i 6. u Čehoslovačku i kad mi je deda umro 61. onda da baka ne bude sama, ja sam došla ovamo i tu krenula u 7. razred. Sve je to bilo dosta traumatično, jer meni je maternji jezik u suštini bio mađarski. Jer moji roditelji su međusobno do kraja života razgovarali mađarski. Među Jevrejima je to bilo uobičajeno sa bivše teritorije Austro-Ugarske da su govorili 2 jezika, mađarski i nemački. To je bio slučaj i u našim porodicama. Ali ja sam, odlazeći u obdanište, sa 3 godine jednostavno preuzela slovački, posle sam morala da učim srpski i tako sam to zaboravljala, učila. Gospođa Sonja Stojković je bila prva osoba koja je prešla iz istočnog bloka na zapadnu stranu. Evo kako se prisjeća tih trenutaka. To je bilo 54. Zbog Informbiroa se nije moglo izaći iz istočnog bloka. Ja kao dete od 5 godina sam dobila dozvolu kao jugoslovenski državljanin, jer sam nasledila od mame jugoslovensko državljanstvo, dobila dozvolu da dođem iz Čehoslovačke u Jugoslaviju. Me baka dočekala u Beču, tada je još Beč bio podeljen na 2 bloka i tu je bilo dosta peripetija oko toga. Kod tog mog silaska sa aviona, do dolaska u Suboticu, do komunikacije s bakom koju nisam poznavala, ali koja je bila osoba koja je najviše pomogla u suštini mojim roditeljima, moje mami, da izađe ranije iz zatvora kao jugoslovenski državljanin, jer moja mama je bila svega 8 meseci, a moj otac 2 godine. Ona je išla do Titovog kabineta. Ona je sve uradila. Ona je bila jedna energična, od bolesti, krupna osoba, koja se jako teško popela na voz, ali ona je išla svuda. Moram da vas pitam, da li je Moša Pijade eventualno možda malo bar pomogao u svemu tome? Koliko sam ja upoznata, ne. Kada se porodica konačno sastaje, odnosno kad se svi skupa sastajete ponovo ovde? Deda već ne. Deda je umro 11. januara 61. Ja sam došla 24. augusta 61. Moji roditelji su
uspeli da dođu tek decembra 62. Tako da deda je umro. Ne, moj deda je ovde umro u Subotici. To je bila poslednja sahrana sa kućne adrese. To ima dokumentovano, to sam ja našla snimke slučajno na internetu. Mislim da je grad Subotica objavila te snimke. Laboratorije koje su u tehničkoj školi. Ta škola je osnovana 49. On je bio jedan od inicijatora osnivanja hemijskog odseka. I on je bio i šef hemijskog odseka jedno vreme. Ostale laboratorije, epidemiološka, pa što kažu bolnička laboratorija, Fidelinkina laboratorija koja je u stvari bila prvo u fabrici hleba, pa se odatle preselila u Fidelinku. Mislim, to su događaji neki kojih se ja sećam. Znači, živo sećanje. Su postali posle. Kada je epidemiološka počela da se osniva, ne znam. Znam da je bio suosnivač i Fidelinke, nove. Znam da je učestvovao u osnivanju laboratorije i podruma Palić, da je način izgradnje tih ogromnih buradi na Palićkoj vinariji bio jedan od njegovih velikih dela. On je pored kosana koji je patentirao, što sam rekla već 18. imao još dosta izuma. Neki su patentirani u Mađarskoj. Posle, kad je već ostao bez svog vinograda, je počeo da radi na jednom novom sredstvu. To je bilo jedno od prvih takozvanih ekoloških sredstava za zaštitu vinograda. Nakon njegove smrti je Zorka Subotička otkupila taj proizvod koji je nazvan po imenu mog dede Brumacin, ali koji nije bio dovršen. 3 inženjera su bila određena da pokušaju da dovrše taj proizvod. To je bio inženjer Švraka, inženjer Čapo i inženjer Ivić. Nažalost, nije im uspelo. Brumacin nikad nije zaživeo. Koliko ja znam, to je bilo neko sredstvo koje je trebalo da bude zaštita, ali na osnovu ultravioletnih zraka. Znači sunčevog zračenja. Sunčevog zračenja, jeste. To je bila njegova ideja. Evo vidimo i sad u sred ove epidemije da se spominju ultravioletni zraci kao oni koji ubijaju viruse i razne štetočine. Da li je on bio vizionar? Šta je bio, ne znam. Čovjek ispred svog vremena. U svakom slučaju je bio čovek ispred svog vremena. On je navodno 61. posthumno, ja sam istraživala, ali nisam našla dokaz, dobio i Oktobarsku nagradu, ili je trebao da je dobije Oktobarsku nagradu Subotice. Ja nisam našla 61. da je on upisan na netu. To je najviše priznanje grada Subotice u to vreme. To vreme. Ali, kažem, ja nisam naišla na njegovo ime, tako da ja se samo sećam papirologije. Pošto ipak nisam bila već tako malo dete u to vreme. Sad, da li je on bio samo predložen ili je stvarno dobio, ne znam. Bio je on je jako puno putovao u Izrael, on je imao svoju viziju, bio je socijalistički nastrojen čovek koji je smatrao da, imao je jednu interesantnu izjavu,
Rekao je da će Izrael postati tek onda redovna država kada će svako moći da studira neovisno od svojih finansijskih mogućnosti. To je nešto što je isto deo vizionarstva i što nije, nažalost, baš tako ispalo ni u Izraelu, ni u svetu. Jednostavno je bio zato da ko zna, taj treba da uspe. Za sve u stvari jednake mogućnosti u startu. Tačno, od starta. Pa nek se dokažu. On je bio jako siromašan, on je imao znam nekoliko takvih priča istinitih. Naravno, kad je studirao, je pomogao subotičkom našem poznatom slikaru Handži. U Berlinu dozvolio je da stanuje kod njega. Pa mu je Handža poklonio i 2 slike. To, ja mislim da u Subotici jedino Bela Duranci zna. I evo sad naši gledalci. Evo sad da. Bilo je tako još interesantnih slučajeva. Sarađivao je sa mnogima. Putovao je, poslednje putovanje u Izrael je imao decembra 60. Znači nepunih mesec dana pre smrti. Navodno, ja nemam dokaz, nisam uspela da nađem, je jedan od suosnivača i Weizmannovog instituta. Da je tamo išao, to znam. Ova saznanja imam od bratića, koji je još rođen u Subotici, znači on je stariji od mene svega 2,5 godine, a živeo je u Izraelu. Šta je sve istina? Šta su sve priče posle njegove smrti? To ne znam. Činjenica je da su ljudi sa ovih prostora, kad kažem ovih prostora, sa prostora bivše Jugoslavije, mnogi su naravno otišli u Izrael i tamo su imali, koliko ja znam, veoma značajnu ulogu u formiranju jevrejske države, zauzimali su neki od njih veoma visoke položaje. Neke veze su očigledno trajne ostale u tim ljudima koji su došli sa ovih prostora i ostali u Izraelu. I to nikad nisu krili. Nikad nisu krili. Moj deda jeste bio velik cionista. Čak je bio i učesnik jednog od cionističkih kongresa pre rata. Nije bio čovek koji se gurao, koji se isticao. Bio je jako skroman. On nije imao nikakvu značajnu ulogu u subotičkim jevrejskim krugovima. Znači, nije bio biran u neka tela i tako dalje. On je najviše voleo svoj posao. Znači, vinograd, vino, laboratorija, učenici. Nikad nije naučio perfektno srpski, a predavao je srpskim odeljenjima u tehničkoj školi. Sećam se još jednog tako interesantne anegdote. Ako mu je neki učenik zevnuo na času, onda je prekinuo predavanje i pitao ga da li mu je dosadno. Možda je bio nedostatak vazduha u učionici samo u pitanju, a ne dosada tog učenika. A poslednja generacija, 60. te 61. koja ga je i ispraćala od kuće do groblja,
je interesantno da su 2 članice jevrejske opštine bile u tom razredu. One su 44. godište. Znači, obe su preživale čak i rat. Kažete da se bavio vinogradarstvom, što naravno već sam imao prilike da nekoga je slikao u jednom fenomenalnom trenutku kad on nije bio svestan da je sniman. Dakle, radio je intenzivno oko nekog čokota, proizvodio je vino. Da li se sećate koje vrste vina koje sorte grožđa su bile u tom vinogradu? Ja mislim da su... Bile su stare sorte, ali nisam od ljudi koja se u to razume. Imao je, sećam se samo da je proizvodio i specijalne vrste voća i vinograda. Sećam se da je izlagao na sajmu na velikoj terasi, da je dobio nagrade za velike breskve. Sećam se da je voće pakovala moja baka sedeći u dvorištu i da je svaku breskvu stavljala u one nekadašnje tanke papire i tako u gajbu. Znači, oboje su radili. Jeste živala tamo jedna porodica, ali to je ipak bilo veliko. I još jedna interesantna stvar, moj deda nikad nije progutao ni gutljaj alkohola. On je mene naučio da u podrum treba silaziti tako da se ona sumporna traka mora uvek zapaliti da se vidi da li nema gasova dole, ugljen monoksida, da. I izvlačio je vino iz bureta, čašu, promućkao, otpio mali gutljaj, promućkao ustima i pljunuo. On nikad nije popio ništa. Čak i za šabat, kada je red da se popije, on je uzeo možda taj gutljaj, ja se ne sjećam da li ga je progutao. Ali ovo u silazak u podrum znam da nikad nije progutao ništa. I imao je i rakiju, pravio je i rakiju. To su ljudi voleli da dolaze. Njegov direktor u tehničkoj školi bio i doktor Bala. Lacika, da, veliki plivač, s kojim sam i ja još plivala. Jako su se voleli. I jedna isto anegdota o njima je ta da je moj deda uvek rekao Laciki, mađarski, Loci, lici veš, hoď dobo, nem birok mara o njih nevetni. Znači, Lacika je uvek pravio šale, pričao viceve, a moj deda kao srčani bolesnik, on ga je samo molio da prestane, jer ne može više toliko da se smeje. Mislim, to je živa uspomena. Kada smo nakon razgovora listali stare dokumente, naišli smo i na odgovor na jedno od ranije postavljenih pitanja. Matija Bruk uzgajao je sorte grožđa od kojih se pravilo belo vino. Imao je 13 katastarskih jutara Kevedinke, 2 katastarska jutra sorte Ezerio, jedno jutro Kreace, autohtone vojvođanske sorte od koje se danas u vrstu pravi banatski rizling. Bilo je još 4 bakatora i po 2 jutra muskatotonela i rizlinga. Evo ovde imamo 3 veoma interesantna predmeta. O čemu se radi? Radi se o 3 žiga pečata koji su se stavljali na vino. Ovo je od mog pradede. Na njemu piše Bruk Lipot, Sobotka. Ovo je isto od njega, ali ovde je on Bruk Leopold Subotica. To zavisi normalno od vremena u kome je taj pečat pravljen. A ovo je pečat
koji označava košer vino. Hebrejska 3 slova, košer ili kako se hebrejski kaže kašer. To se stavljalo kao dokaz da je po svim jevrejskim zakonima pripremljeno na, nazovi obredni način, to vino. Jedino tako se moglo i može i danas upotrebljavati kako za najveći jevrejski praznik za Šabat, tako i za sve ostale praznike. Do kad su tantijemi od izuma Kosana stizali? Kad su prestali? Dolaskom Hitlera na vlast, znači 32. Znači, posle toga definitivno više... Definitivno ništa. Pokušavao je deda da dobije nešto još posle, pošto je taj patent iz Hanovera kružio po celom svetu. Recimo u Jugoslaviji je proizvodila šabačka Zorka Kosan. Baka je pokušavala posle dedine smrti 61. u Nemačkoj da angažuje advokate. Deda je probao ranije, ništa od toga nije bilo. Jednostavno, svakome je išlo u korist da on ne dobije ništa. Deda je ostao na 3 hektara zemlje, iako je imao pravo na 10. Jeste, 46. kad je izvršena nacionalizacija, on nije bio zaposlen. Znači, on je bio samo poljoprivrednik. Po tadašnjim zakonima je on trebao da ima 10 hektara zemlje koje obrađuje, a njemu su ostavili nacionalizacijom samo 3. U ta 3 hektara su spadala deo podruma vinskog, podrum za voće i grožđe, presa, više nije imao konje, više nije imao kočije, imao je jednu malu kućicu sa tremom, 2 ulaza. Mi smo imali jednu sobu i kuhinju, Bačkim Vinogradima. Ta kuća još uvek stoji, nije bilo kupatila, bio je spoljni WC, gde je moj deda napravio, pošto nije bilo vode, nije bilo vodokotlića, napravio je da se od gore spušta pesak u taj poljski WC. Ja sam se kupala u betonskoj kadi koja je bila na polju, koja je bila u stvari pojilica za konje pre rata. Znači, on je ostao u suštini na 3 hektara bez ičega i bez mogućnosti da nastavi onako da radi i da se bavi svojom strukom kako je on to želeo, voleo, znao. Mislim da je to i doprinelo njegovoj preranoj smrti, njegovoj bolesti. Krećemo i u Bačke Vinograde, gde je doktor inženjer Matija Bruk nekada imao 30 hektara vinograda pored pruge Subotica-Horgoš, veliki podrum za grožđe i voće i skromnu kuću. Slika će ispričati mnogo više od reči. Znači, ovde je bio vinograd. Pre rata. Ovo je sve bilo oduzeto posle rata. To je u stvari u komadu bilo 30 hektara. Da. Evo sad stižemo do podruma i do kuće.
Ovo je bio podrum koji je bio jedan od najvećih u srednjoj Evropi i najmoderniji za voće, koji je imao sve rashladne sisteme tog vremena, koje je bilo moguće. On je jednostavno sad već i potonuo. Pored toga je bio vinski podrum, bila je štala i tamo je bila kuća. Znači, ovde je najviše bilo ulagano u ono što je bilo potrebno. Do pruge je sve bilo njegovo, znači komplet ovaj, kompleks ceo, s tim da je posle nacionalizacije, ovde je inače bio put i bilo je razdvojeno na desnu i levu polovinu, odavde gledano desna polovina iza kuće, 3 hektara je ukupno ostavljeno dedi i to je bilo njegovo. Tu je bio još jedan deo koji je mogao da koristi. Tu je bila velika presa jedna i druga za grožđe. Štala više nije mogla da služi svojoj svrsi. Ovaj deo je bio oduzet. Iza ovog rastinja, iza ovog drveća se nalazi jedan trokut koji još uvek, po mom saznanju, pripada državi, gde se održavaju magareće trke. Jeste vi tražili povrat ovog parčeta zemlje od 30 hektara? Ne od 30, jer ovih preostalih 3 je moja baka prodala, ali preostalih 27 je traženo. I niste dobili nikakvo rešenje ili ste dobili rešenje da se odbija? Ni razgovor nisam dobila, jer ja sam jedini naslednik sada. Nisam ni pozvana na razgovor u vezi restitucije ovog naslednika. Kome ova ledina sad pripada? Ne znam. Nekome kome verovatno nije stalo do toga i verovatno je otkupio. Ovo je bilo isparčano. To se vidi na katastarskom nalazu, se videlo da su tanke štrafte isparčane, da je to pripadalo ovome i onome. Ja sam onomad potražila, sve to jedno vrijeme pripadalo Horgošu, tako da novi katastarski brojevi, stari, sve je to predato u roku. Ništa, ni pozvana na razgovor nisam. Idemo da vidimo šta je još ostalo u podrumu. Ova vrata su još iz onog vremena. Jesu. Stiropor je očigledno novije vreme, ali radi se o izuzetno visokom stropu. Ovo je ogromna i površina i kubatura. Tu su bila burat. Ovde, ja? Evo i sad mogu još da se vide ove grede koje su rađene izjedno, što bi se reklo, verovatno sa Karpata, čuvena drvena građa. Takav sistem sam viđao još i u Kaštelima kad sam ih obilazio. Tu je bilo voće. Ovde je voće, znači. Pa da. Zato vidiš koliko je to ukopano. Da. I šta se radilo s tim voćem, je li pravljeno? Izvozilo se. Aha. Strujne instalacije koje su naknadno uvedene. Rupa za ventilaciju, nažalost prošupljen krov. Ovo je neki tavanski deo, očigledno.
posle još ima nekog Betonski betona. deo, da. I posle je bio velik deo podruma. Vinskog. Vidi se vinskog. tamo Da, ostatak betonske podloge. Evo da se vidi odavde koliko je to ogromno. Ima. Ima vode. Znači ovaj prvi deo je bila Krupara. Krupara ostala, da. Evo i sad ima nekih džakova tu. I ovdje su grede. Ovo bi rekli Mađari mešter gerenda. Ili slime. A ovdje se sušilo i meso, koliko se vidi, neko je sušio meso. Verovatno. S obzirom na te građevinski kreć neki. Ne. Perlit. Perlit. To je građevinski materijal, no? Da, i naša kuća je perlitom. Da. Je li onda bilo ovako trem? Bio je trem, samo što je to bilo čisto svetlo. Svake godine krečeno. Da. Ovdje. Ovaj prvi deo je bio od onih koji su tu stanovali. Prva vrata. Da. To je sad smeće, naravno. A vi ste stanovali u ovom Ovo je drugom? bio drug, da. Vi ste ovdje, Da. znači odavde je bio vaš Ovo je bio naš ulaz. i vaš stan, jel? Ovo je bila kuhinja. U ovoj kuhinji je bila takozvana bonja kemence. Da, to je seoska peć. Seoska bela peć koja je moja baka redovno pekla hleb. Evo ovdje je Dimnjak, da. struje nije bilo. Ovo je bila ta jedina soba. Vrlo interesantno, ostaje još uvijek ugradbeni. Orman. Da. To je iz onog vremena još. Da. I neka knjiga. Čak izgleda da je neka slika ostala tu. Sa nekim kruškama. Evo mogu da se vide kruške. Da. Se sećate toga? Ne. Mi smo imali petrolejke. To su originalni prozori. Da. To i ova greda gore. Jeste. To je to. Struja je kasnije uvedena. Ovo je špajz nekadašnji. Vidi se čak i kako je krečeno. Vidiš dokle je išlo? Vidiš Da, kako ide pruga? Vidim. Sve je drugo. Ono što je veoma važno da se istakne jeste činjenica da je on napravio nešto što bi se danas zvalo zadužbina, odakle su se stipendirali najbolji učenici ili su dobijali nagradu. Kasnije to vaša baka. Ne, moja baka je tu zadužbinu je napravila posle dedine smrti moja baka. Sećam se da je u tadašnje vreme to bio neki iznos od 10.000 dinara. Svake godine je dobijao nagradu najbolji učenik iz analitičke hemije, pošto je deda bio profesor analitičke hemije. To je išlo određeni broj godina, da kažem desetleća, dok se to moglo finansirati. Posle je to preuzela škola. Ona je davala nagradu i posle je to jednostavno zamrlo. Ja sam u posedu velikog broja dedinih
hemijskih knjiga koje su štampane još gotikom. Nemački udžbenici. Nemački udžbenici hemije. Ja sam to htela da poklonim. Ja sam zvala u ono vreme i Novosadsku biblioteku, Subotičku biblioteku, tehničku školu. Tehnička škola je na kraju rekla pre rekonstrukcije da će da preuzme. Nikad mi se nisu javili. Izgleda da je to stvar koja više apsolutno nikog ne zanima, što je velika šteta. Doktor inženjer hemije Matija Bruk je čovjek koji je očito mnogo znao i mnogo toga ostavio na korist generacijama koje su dolazile. Odlukama posleratnih vlasti njemu i njegovoj porodici oduzet je veliki deo imovine. Njegovi naslednici ni do danas nisu uspeli da povrate imovinu bez koje je njihov deda ostao u političkom vihoru 20. veka. Imao si ludu sreću da si bolji, zar još čekaš da si svima po volji? Imao si ludu sreću da si bolji. Volio si ko je znao da ti vrati, davao si malo se kome dati. Volio si ko je znao